Možete li smanjiti račun za struju ako ugradite solarne panele? Da li je to previše komplikovano ili postoji jednostavna procedura da se to učini, a da se polovina troškova, što je, verujem, svima nama i najvažnije, prebaci na državu? I kada će to početi? I kada će početi da nam stiže novac kojim država pomaže zamenu prozora i vrata u našim domovima? Postoji li način da se cela Srbija preorijentiše na goriva koja će manje zagađivati okolinu, a da ne izgubimo naš glavni energetski resurs, ugalj, i da rudari ne ostanu bez svojih radnih mesta? Sve će to da nam objasni potpredsednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Hvala mnogo što ste došli. Malo ste čekali, izvinite, ali vidio sam da ste pomno pratili razgovor sa gospodinom Čankom. Pa jesam, da, pratila sam, ali ja mislim da je to jedna privatna inicijativa Nenada Čanka i negde mi se čini da mi tu sad vidimo otprilike jednu krizu identiteta Nenada Čanka, koja se videla i njegovim odlaskom na Cetinje i paljenjem guma da ne dođe patrijarh i da ne dođe do ustoličenja mitropolita. I onda je ova druga priča oko Vojvođana i kao nacionalnosti. Dotle nismo ni stigli. Stvarno mislim da su to, kako da vam kažem, može svako da se izjašnjava kako god hoće, ali zakoni naši su jasni i to bi negde bilo isto kao kada bi danas rekli da imamo nacionalnost Zlatiborac, recimo, ili Krajišnik i tako dalje. Tako da mislim da ima mnogo važnijih stvari u ovoj zemlji. Ovo sad ste pominjali solarne panele, od čega se živi, nego... Zato smo vas u stvari izvali, ali čisto da prokomentarišemo. Da li će neko da pali gume i da ne dozvoli da se mitropolit ustoliči, tako dalje. Raspisan je konkurs na koji se opštine i gradovi prijavljuju. Državne subvencije su u pitanju za ugradnju solarnih panela. Kada će građani moći da se prijavi i kako će to funkcionisati? Objasnite svima onima koji nas sada prate. Pa ja sam obećala 3. septembra da će država, dakle Ministarstvo rudarstva i energetike, da raspiše konkurs za opštine i gradove. To je prvi korak. Da bi opštine i gradove koji imaju para u svom budžetu rekli ok, mi hoćemo da učestvujemo u ovom procesu, mi hoćemo da pomognemo građanima da oni instaliraju solarne panele. Kad se završi taj deo procesa, to je negde početak oktobra, ministarstvo i opštine potpisuju svoje ugovore. Istog trenutka opštine kreću i raspisuju javne pozive, dva javna poziva. Jedan je ka preduzećima, jer neko mora da proizvede i da instalira te solarne panele na naše krovove i na naše zidove od kuća, dakle, a drugi javni poziv je ka građanima. Realno je da građani koji se budu prijavili na taj javni poziv, negde, recimo, kraj oktobra, početak novembra, prvi put potpišu svoj ugovor sa lokalnom samoupravom, gde polovinu vrednosti, dakle, polovinu onoga koliko košta solarni panel i cela prateća instalacija, jer nije samo solarni panel, nego da ga zaista i stavimo i da učinimo i da napravimo prateću instalaciju, 50% daje grad i država, a 50% plaća građan. I to bi negde, na primjer, otprilike bilo ovako. Dakle, prosečna potrošnja jednog našeg domaćinstva je negde oko 400 kWh. Prosečan račun za električnu energiju je oko 3.500 dinara. Da bismo postavili jedan solarni panel, obično se postavlja od 5 kW, koji proizvodi 430 kWh. Dakle, nešto malo više od naše prosečne potrošnje. To znači, kada postavimo te solarne panele, građani će praktično plaćati samo onaj fiksni trošak ka distribuciji, to je 700 dinara. Znači, sa 3500 dinara mi dolazimo do 700, dakle, uštedili smo 2800. Ali da bi mogli to da uradimo, znači, taj solarni panel od 5 kW, koji traje 25 godina, toliko mu je rok trajanja, košta na tržištu danas negde oko 3500 do 4000 evra. 50% od toga daje država. Dakle, daje država i opština, a 50% plaća građanin. Isplatili ste svoj solarni panel za nekoliko godina. Od tog trenutka vi praktično na svom računu nemate ništa od potrošnje druge energije, osim fiksnog troška ka distribuciji. Dakle, to je negde, to je matematika, da tako kažemo. Drugi deo je administracija. Nema administracije. Dakle, ljudi koji su pokušavali u Srbiji prethodnih godina da postave solarne panele na kuće, ima ih, mogu da se vidjeli na neke druge objekte. Retko, gde do duše? Ali vrlo retko, zato što su uglavnom imali 20 procedura, 20 koraka što treba da urade. Potrošili su najmanje 6 meseci do godinu dana. Pa da li su dobili dozvolu, da li nisu, da li im treba građevinski i tako dalje. Mi smo sve sklonili. Dakle, pravilnicima nekoliko ministarstava i našim uredbama sklonili smo kompletnu administraciju. Građanin radi sledeću stvar. Dakle, javlja se recimo na konkurs.
konkurs. Obezbeđuje, potpisuje ugovor, dobija polovinu novca, odnosno obraća se firmi koja je izabrana, firma instalira solarni panel, polovinu novca plaća država, polovinu novca daje građanin. Distribucija u roku od 5 dana je dužna da izađe, da vidi da li je sve postavljeno kako treba i daje dozvolu da ta energija koja se proizvodi ulazi u sistem. Znači, nema administracije, nema birokratije, nema šaltera, nema nikoga ko će vas na bilo koji način ograničiti da vi ne možete suštinski, kad ste potpisali ugovor sa gradom, da u narednih 20 dana, 30 dana nemate instalirane solarne panele na kući. A znate kakvi su zapravo naši gledalci? Polazimo od sebe. Negde smo svi skeptici. Hoće li sve zaista biti? Pogotovo kad su neke nove stvari u pitanju, pogotovo kada čujete da više nećete plaćati 3.500 dinara, nego 700 dinara. Moramo da počnemo. Činjenica je da je to za nas sve delovalo kao negde, znate, da je jako daleko. I kad smo pričali o zameni stolarije, takođe je bila priča ko zna da li će to uspeti. Pa evo, uspelo je. Dakle, potpisuju se, raspisani su gotovo svuda javni pozivi ka građanima. Kako je Pa ogromno interesovanje, zato ćemo imati još jedan konkurs za stolariju. Jel imate para? Pa i ova godina nije jednostavna, budući da smo počeli od sredine godine. Tako da, ali novac ćemo obezbediti negde krajem novembra, početkom decembra imamo novi javni poziv za zamenu stolarije. Sledeće godine 150 miliona evra ćemo imati samo za zamenu stolarije i solarne panele. Prema tome, svako ko bude smatrao da je to način da smanji svoj račun, jer ovo znači niže račune za električnu energiju, ovo takođe znači koristimo zelenu energiju, dakle imamo zdraviju životnu sredinu, mogu da se jave na takve konkurse. I još jedna stvar, mislim da se svuda negde pojavljivalo, da ljudi koji budu konkurisali moraju imati legalizovane kuće, to nije tačno. Ljudi koji konkurišu, dakle, naravno da je poželjno uvek da ste legalizovani, ali ako niste, da ste u procesu ozakonjenja, znači da ste krenuli uopšte u taj proces, ma kada da ste krenuli, vi možete da aplicirate da menjate solariju ili postavite solariju. E, sad ću vam kažu, to nije fair, gospođo Mihajlović. Neko je platio legalizaciju kuće koja je bila sagrađena nelegalno, neko nije platio legalizaciju kuće i vi ste sada te ljudi izjednačili. Pa što se tiče ovoga, pa zato što mislim da je pitanje... da je činjenica da moramo da smanjimo potrošnju električne i toplotne energije za nas prioritet u našoj zemlji. Prema tome i onaj ko je ušao u proces legalizacije, on takođe troši tu struju, on takođe ima loše prozore, vrate i tako dalje. A što tako onda ne bude i za gas? Moram da se vratim na večitu temu vas i gospodina Bajatovića i on je rekao da bi onda bilo fair da se i oni koji su nelegalni objekti da se priključuju na gas. Velika je razlika. Da li ste nelegalni, da li ste nelegalizovani ili ste u procesu legalizacije ili ste legalizovani. Gospodin Bajatović hoće da svi imaju mogućnost da se priključe na gas, dakle i ako su nelegalizovani. A ja kažem da treba oni koji su u procesu ozakonjenja, da to znači da već imaju osnove i da je samo pitanje da li zbog novca, da li zbog projekata, da li će biti ozakonjeni. Onaj ko ne može da uđe u proces ozakonjenja je onaj koji se nalazi pored vode, ispod trafoa, dakle na klizištima. To je nedopustivo da takav neko može da ima istu. Dobro, na to se odnosilo, da razjasnimo pa, samo što. Tako je, jeste, dobro, na to se odnosilo. Dobro. Da, ukoliko neko bude imao prigovor na rad komisije koja daje bodove na osnovu kojih se rangiraju prijave za subvencije, imaju li oni kome da se obrate? Svi imaju kome. Dakle, čak smo ostavili da to ne bude vezano za 3, 4, 5 dana, nego dovoljan broj dana da ljudi mogu da pogledaju ako su eventualno nezadovoljni. Ali znate šta je tu suština? Suština je prvo, hajde da kažemo svi zajedno, hoćemo li mi da krenemo da vodimo računa o potrošnji električne energije? Zašto bi bilo ko od nas imao viši račun za električnu energiju ukoliko može koristiti zelenu energiju, dakle, ukoliko može da smanji tu potrošnju električne energije sa 3.500 na 700 dinara. 700 dinara jeste fiksni trošak. Ovo je prosečan račun. Negde je to više, negde je to manje. Ali suštinski, dakle, mi ćemo imati na krovovima, ja se iskreno nadam, tamo već negde do decembra postavljene solarne panele i moći ćemo da to vidimo kako to stvari uživo izgleda. A znate kako to funkcioniše? Mislim da je Marijana i to htjela da vas pita kroz svoje pitanje na lokalnim samoupravom. Pretpostavljam da sa njima imate problema, da imate tešku saradnju, onda će da bude Zorana je dobila panel zato što ima vezu, a Marijana i Filip, na primjer, nisu ili obrnuto. Znate šta, ja sam pokušala da spustim sve to na načelnike, tako je, na načelnike okruga i da kažem da su... da cijela Srbija suštinski gleda u lokalne samouprave, zato što ove projekte zamene stolarije, postavljanje solarnih panela, u stvari sprovode jedinice lokalnih samouprava. Ceo posao je na njima. Mi dajemo pare, napravili smo zakonski okvir, sve vreme
smo tu zaista. Dakle, kontrolišemo, pomažemo, 24 sata odgovaramo na sva moguće i nemoguće pitanja, bilo da su od lokalne samouprave, bilo da su od građana, ali suštinski su oni ti koji to sprovode. Jedna greška ako se desi u postavljanju solarnih panela u bilo kom delu Srbije, učinit će ozbiljan problem svima, zato što upravo ovo što ste vi rekli na početku, ljudi su skeptični. Ljudi kažu, ma to je nemoguće, će država 50% za stolariju ili 50% za solarni panel. A država hoće da da, jer je to nacionalni interes prosto da smanjimo potrošnju električne energije. Da. Kad smo kod potrošnje, izvolite. Električne energije, da, predsjednik Aleksandar Vučić je i prošlog meseca govorio o tome kako Srbija mora biti energetski obezbeđena, kako se ne možemo odreći termoelektrane i uglja. Istovremeno imamo pritisak da pazimo na ekologiju. Može li se uspostaviti ta ravnoteža, da zapravo ništa ne trpi, odnosno niko? Pa da vam kažem, mi svakako neke stvari moramo da menjamo. I to ne zato što to od nas traži Evropska unija ili bilo ko na svetu, jer priča o klimi jeste zaista globalna priča, svetska priča i dira svakoga od nas, bez obzira koliko je ko razvijen i koliko je ko uticao na ogromne emisije ugljen dioksida danas u svetu. A i mi, nažalost, moramo neke stvari da učinimo. Dakle, zelena energija je jedno vrlo jednostavno pitanje. Hoćemo li da živimo u zdravijoj životnoj sredini ili hoćemo da živimo u lošijoj životnoj sredini? Svako od nas želi da učini sve što može da živimo u zdravijoj životnoj sredini. To dalje znači sledeće. Nema ni jednog razloga da Srbija ne gradi solarne elektrane, velike hidroelektrane, velike elektrane na vetar i da polako decenijama ispred nas smanjuje potrošnju, odnosno proizvodnju električne energije iz termoelektrana. To niko ne kaže da će biti ni sutra, ni preko sutra, ni za godinu, ni za pet, ali će sigurno u nekim decenijama ispred nas da bude, zato što će doći vreme kada će ova druga električna energija, proizvedena iz drugih izvora, biti mnogo, mnogo konkurentnija. A suština je u tome da živimo, da ne zaustavimo razvoj. Dakle, naša milica, džabi mi pričamo ovde. Ne, nije polako. Moramo početi od nečega. Što se tiče ovog, recimo, prethodnog javnog poziva oko stolari, tu smo takođe davali i subvencije za zamenu kotlova. Dakle, ljudi prosto ne mogu odjednom da pređu na neku drugu vrstu goriva, što je sve razumljivo. Dakle, razumem da neko je uspeo pa koristi pelet, neko, nažalost, i dalje koristi struju, neko koristi, na primjer, drvo i ugalj, ali ćemo mi nastaviti sa subvencijama i mi ćemo, verujem, sledeće godine imati mnogo više novca da subvencionišemo sve one individualne ložišta koja praktično koriste nepopularne i ekološki jako loše izvore, kao što su, na primjer, ugalje drva. Znači, sledeće godine Ministarstvo životne sredine kao i Ministarstvo energetike davaće dodatno subvencije građanima da zamene sve svoje kotlove kako bi mogli da koriste, recimo, pelet ili, na primjer, gas. Također, ono što ćemo učiniti, pomoći ćemo da kod instalacije za gas, jer jedno je priključak za gas koji je snižen od Srbije gasa, 780 evra košta, ali sve one druge instalacije koje su potrebne, otprilike ne dovedu u situaciju da treba platimo još maltene 1000. Prema tome, sledeće godine će biti mnogo više subvencija, to nam je u planu, da pokušamo ta individualna ložišta zaista da koristimo na potpuno drugačiji način i sa boljim izvorima sa grejanja. Čitam, bukvalno pristižu u svakoj sekundi, pišu iz Smedereva. Kažu, opština Smederevo nije konkurisala za subvencije za zamenu stolarije. Da li postoji neki drugi način da i mi u Smederevu učestvujemo na sledećem? Mi smo razgovarali sa svim gradonačelnicima koji nisu u svom budžetu bili predvideli novac i zbog toga što nisu imali novca, jer uslov da vi možete da pomognete građanima, dakle da učestvujete sa državom, jeste da imate novca u budžetu. Neki gradonačelnici su bili pa su menjali svoj budžet, pa su shvatili da je zamena stolarije i solarni panel nešto što je važno za njihove građane, pa su menjali budžete i tako obezbedili novac. Smederevo nije, neki drugi gradovi nisu. Naš razgovor sa svim tim gradonačelnicima je bio da se spreme i pripreme. Kraj novembra, početak decembra ide novi javni poziv. Prema tome, menjajte svoje budžete, vidite šta su prioriteti za vaš grad, dakle, ili za vaše mesto. U odnosu na to, dakle, možete i da učestvujete na konkursu. Da, zamolit ću sad kolege, gospođo Mihajlović, mislim da smo bili jasni što su ove teme tiče, da nam pripreme naslovnu stranu, mislim da je objektiv u pitanju od prošle nedelje. I ja sam hteo da ovaj razgovor počnemo, ali eto, zbog gospodina Čanka otišao malo u drugom smeru. Da li ste vi Zorana ili ste Grdana? Evo sad ćemo da vidimo zbog čega je to tako. Interesantna naslovnica. Šta je? Dobro, da, jesam. Ja sam Grdana za sve one koji ne rade svoj posao ili prodaju maglu ili za sve one koji pokušavaju da nekako zaobiđu onu glavnu priču oko posla i rezultata. Znate šta je moj posao, ja radim svoj posao. Ko vam šalje poruku ovakvim naslovnicom? Pa tu su, pretpostavljam, oni kojima nešto smeta jer se menjaju ljudi u Ministarstvu rudarstva i energetike. Moram da vam kažem da
je rudarstvo i energetika zaista jesu spavali svih prethodnih 6 godina. Tu su stvari morale da se promene. Nema tu baš mnogo vremena da vi sedite i radite od 8 do 4. U ministarstvu se radi 20 sati. Je to sad opet nešto na račun, recimo, Aleksandra Antića, koji je bio tu pre vas, a koji je vaš koalicioni partner i bit će verovatno i na sledećem izborima? Nekako mi je takva sudbina. Kad sam došla u saobraćaj i građevinu, imala sam prethodno Mrkonjića i Velju Ilića. To što su oni ostavili tim ministarstvima, to je stvarno sramota. Mnogo sam radila. Na kraju krajeva napravili smo rezultate u saobraćaju i infrastrukturi koji su ozbiljni i veliki i toliki kilometre autoputeva. Ista stvar se desila u energetici kad sam sada došla. Energetika je gotovo bazična privredna grana. Energetika i zaštita životne sredine danas su pitanje broj 1. Dakle, kako ćemo se razvijeti, da li ćemo zaustavljati razvoj ili ćemo ići napred. Tako da ljudi u ministarstvu... Znači, niste srećni što su vam socijalisti koalicijani partneri, što će verovatno biti na srećnim izborima? Pa nemam ništa protiv da budu koalicijani partneri. Nisam specijalno za to da budu na zajedničkoj listi. Kao što inače mislim da sve male političke partije koje su sa nama u koaliciji, divno je što su u koaliciji, to je dobro. Dobro, nije SPS baš mali. Ali nisam presrećena da okačeni su na SNS i to je u redu i to je prihvatljivo, veliki, mali, sve u pitanju je demokratija, ali mislim da recimo ponašanje Šapića je negde bilo na pravi način, ono trenutka kada je shvatio da možemo zajednički da uradimo nešto, njegova politička partija je se sjedinila sa Srpskom naprednom strankom i to je moj poziv i za druge manje političke partije. Da. Čini mi se sve samo ne za SPS. Samo nešto, nešto ih ne volite, ali dobro, tek počinje kampanja pa ćemo da pričamo još. Hvala vam mnogo, gospodine Bradović. Hvala vam.